Kad se setim vremena kad sam bio mali. Au. Zdravo, ja sam onaj lik iz karate, samo što sad imam 21 godinu, a ne 6 godina. Moj plan je srušim onaj zid i da se pohvalim treneru. Haja! U. U. Hajde još jednom. Malo. Hajde još jednom. Ajde još malo. Ima da padne. Ajde. Šta sad radim? Aha. Ajde se zaletim. Haja! Au. Mogli smo ponesti ubrali bedele.